Ekonomske prilike u regionu i Srbiji su se značajno promenile u poslednje dve godine. Otežano poslovanje izazvano globalnom situacijom dovelo je do tektonskih promjena u načinima rada svih kompanija i firmi. Ipak i pored brojnih poteškoća, mnogi biznisi su videli značajan rast i napredak. Sa velikom željom da se oda počast najuspešnijima u proteklom periodu, kreiran je jedinstveni projekat 99 najuspešnijih. Među najuspešnijima u Srbiji ove godine bilo je opšte udruženje preduzetnika Trstenik, kome je pripalo prestižno priznanje. Gospodine Pantiću, opšte udruženje preduzetnika Trstenik je poznato po velikom broju privrednih subjekata, po ozbiljnom radu i zalaganju, a vi ste ovu 2022. godinu krunisali jednim važnim priznanjem za ovo udruženje, pa i za opštinu Trstenik. Pa evo, meni pričinjava veliko zadovoljstvo da 2022. godinu možemo da krunišemo na jedan ovakav način sa jednim ovakvim priznanjem među 99 najpriznatijih sa najboljim i najvećim priznanjima na nivou Republike Srbije, a mi smo na toj listi od 99 30. što znači nismo čak ni 99. nego 30. sa opštem udruženjem preduzetnika opštine Trstenik, tako da me to ne samo raduje, to me na kraju krajeva veliko je to. Po meni bi to trebalo da bude jedno ogromno veliko priznanje. Nešto što ne mogu, a da ne kažem to za privrednike, preduzetnike i sve ostale ljude koji se bave biznisom, a ima ih negde približno na području opštine Trstenik, negde registrovanih oko 5000, čini veliku čast i veliko zadovoljstvo. Tako da, velika je to čast, veliko je priznanje. Evo, ja moram da priznam da sam čak malo ostao i bez teksta i bez reči, kako ja to znam dosta dobro, svi kažu da dosta dobro pričam, ali sam malo zatečen, iznenađen i tako dalje, tako da, evo, zahvalan sam ne samo tim privrednicima, ne preduzetnicima, ne tim ljudima koji se bave biznisom i svim ostalim na području opštine Trstenik, nego i šire. I mislim da je to ne samo moje, ne samo priznanje udruženja preduzetnika Trstenik, nego i čak šire. Tako da evo, ja se i svima njima zahvaljujem. Ovo priznanje, koliko vidim, dodeljuje organizacija biznis.rs. Jeste, to je državna institucija koja je ove godine birala među hiljade i hiljada preduzetnika i privrednika Republike Srbije. I nas usvrstali među tih 99, kao što sam malo čas rekao, a na toj listi od 99 mi smo 30. i to je priznanje koje još na neki način čini još veće zadovoljstvo, pričinjava još veće zadovoljstvo. Postavljam i još veći stimulans i motivacija za dalji rad i napredovanje. Pa evo, mi ćemo sa naše strane, na kraju kraja, ja mislim da smo izuzetno lepo i izuzetno kvalitetno radili do sada, ja se nadam da ćemo i dalje da produžimo ovim tempom, ali čisto moram da priznam, čisto sumnjam da ćemo ponovo biti u prilici da jedno ovakvo priznanje na nivou države, na nivou Republike Srbije, da možemo ponovo da ostvarimo i da možemo ponovo da ga dobijemo. Ovo priznanje je od velikog značaja za opšte udruženje preduzetnika za širi društveni razvoj kao merilo uspeha domaće privrede.